Evo nas da smo nekad o tome pričali, ali palo mi na pamet da sada to podelim sa vama. Znači uvek, čim se probudite, dve čaše tople vode i jako dobro je da se doručkuje sat vremena od momenta kad ste se probudili, najkasnije sat vremena. Znači pričamo stalno o tom zdravlju, a evo nekih jednostavnih, a primenljivih savjeta koje svima dobro dođu, a nisu teški. Dobro. Nadam se da od 8 i 5 kad uđete u sobu do 8 i 15 napišete svojih 10 ciljeva. To je nešto što smo radili pre, ne znam, malo je to smo, da kažem, sišli sa te teme, ali to ne znači ne treba da radimo. Znači uzmite, napišite tih 10 svojih nekih ciljeva, to mogu biti i poslovni ciljevi, to mogu biti i životni ciljevi ili bilo koji drugi ciljevi, znači napišite ih, jer jako je važno zapisati ciljeve. Evo možda primjer zašto treba pisati, odnosno zapisati te ciljeve, a ljudi su otprilike u fazonu, znam ja to, imam ja to u glavi. Kroz glavu, kaže, dnevno prođe negde oko 60.000 misli. Što mislite kako date podsvesti do znanja koje od tih 60.000 su vam bitne? Nije teško zaključiti, jel da? Znači, one koje zapišete, te na taj način kažete podsvesti da su vam bitne. Onih 59.990 koje niste zapisali vam ne znači nisu vam bitne. Znači zato zapiši ciljeve, nemoj pričati onu priču lepu da su ti ciljevi u glavi. Mislim priča, ali samo sebi nećeš napraviti ono što si planirao. Dobro, evo jedna kratka tema, kaže kako zaraditi TV od 1000 evra za mjesec dana. Ne mora da bude TV, uzeli smo nešto otprilike što je eto, u iznosu od 1000 evra, čisto da prođemo pa da vidimo da li je ovo realno. Nebitno koja ste pozicija, prva, druga, treća, četvrta, peta. Kako se piše cilj? Piše se u prvom licu jednine i piše se tako kao da ste ga već zaradili. Evo recimo, neki konkretan primjer, ja sam vlasnik televizora marke Sony, ovo T2 5T zalupio cijene 1000 euro najkasnije do 17.2.2014. Znači danas je valjda 17. znači za mjesec dana. Ovaj cilj je nešto što treba da pišete svaki dan, da imate sliku tog televizora koji vam treba i hajde da vidimo kako da to ostvarimo kroz ovaj naš biznis za nekih mjesec dana. Ovo je bio jako dobar televizor. Pričamo o varijanti ako imate biznis model, jer to je optimalna varijanta. Nebitno da ste došli do biznis modela sa odjednom ili da kažemo u rate kroz reinvestiranje. Znači imamo biznis model, treba da uvedemo 31 čovjeka sa biznis modelom. E sad, ovo je nešto što pričamo na javno i često. Neće smetati ni ovdje da pomenemo. Znači, da li mi uvedemo jednog čovjeka sa biznis modelom, ili, znači u tom slučaju ćemo imati na prvo pravo 34 gore 31 dole, neće se tu zadržavati, znači imamo uslov 30-30, zaradili smo 500 evra. Da li ćemo uvesti jednog čovjeka sa biznis modelom ili ćemo uvesti 10 ljudi ili sa po 3 prava ili 3 čovjeka sa 10 prava ili kakva god matematika bude, ali poenta je da imamo 30 prava na profit u toj grani. Evo ovdje jednostavne matematike, znači hajde dovedemo recimo jedan sastanak dnevno da vidimo šta bi bilo. Ako imamo jedan sastanak dnevno koji traje sat, ali neka bude dva, i naravno na početku radite uz pomoć instruktora, znači uz 30 sastanaka dnevno neko će uzeti 10 prava, neko 5, neko ništa, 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 2, 10, ništa, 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 ali za mjesec dana vi ste zaradili 500 evra. Uz jedan sastanak dnevno zarađeno je 500 evra. Koliko smo radili? Evo rekli smo da sastanak traje 2 sata. Znači za 2 sata rada zarada je 500 evra, a to nam je pola televizora. Pošto nam fali još pola, nemojte da uzimate polovan televizor. Treba da napravimo još jedan biznis model ili da skupimo još 30 prava u drugoj grani na isti način. Da li od jednog čoveka, što bi bilo naravno najbolje, ili od grupe ljudi. Tako da ćemo na ovom drugom pravu imati 30-30, to je još ovih 500 evra i to je tamo onaj televizor koji nam treba. Dobro. Znači, složit ćete se da sa 30 sastanaka ili jedan sastanak dnevno može da se zaradi 500
500 evra. Pošto nama treba 1000 evra, mi ćemo da imamo nekih 60 sastanaka. Znači, treba nam 60 sastanaka da bismo napravili 1000 evra. Ajmo da uzmemo statistiku sledeću. Ako od 5 poziva imamo jedan zakazan sastanak, u praksi bi trebalo ovo da je veće, trebalo bi od 3 poziva da imate barem jedan ili čak od 2 poziva jedan sastanak. Ne znači da će čovjek krenuti u posao, ali da će sesti sa vama, to je nešto realno. Ovde smo namjerno išli na 5 poziva da napravimo, da kažemo, onu, ajde, najgoru, najtežu varijantu. Znači za 5 ljudi koji pozovete, jedan hoće da sedne sa vama, da vam povijem sve te korisne informacije koja ništa ne košta. Pošto mi treba da obavimo 60 sastanaka, a obavimo 5 poziva po sastanku, ovo što smo rekli iznad, to znači da treba da napravimo 300 poziva u roku od mjesec dana. Pošto mjesec računamo ima 30 dana, podijelimo 300 sa 30, to znači treba da obavimo 10 poziva na dan. Znači ako obavite 10 poziva na dan, vi ćete za 30 dana napraviti 300 poziva i imati zakazano 60 sastanaka. Hajde da napravimo još, da kažemo, matematiku drugačiju, da ne kažemo 10, nego da napravimo 14 poziva. Hajde i tu još malo da povećamo. 14 poziva na dan, ako poziv traje 3 minuta, a možda traje i manje, ali hajde da kažemo da se obezbedimo da idemo sa 14 poziva i da 3 minuta traje razgovor, odnosno zakazivanje sastanaka. Nadam se da preko telefona ne pričate o programu i o tome šta se radi i kako se radi i ime firme i tako dalje, jer tako ćete napraviti varijantu da sigurno ne zakažete sebi sastanak. Znači, 14 poziva dnevno po 3 minuta, to je 52 minuta. Ajde da kažemo da je to nekih sat vremena telefoniranja dnevno. Znači ako telefoniraš sat vremena dnevno, imat ćeš 300 poziva za mjesec dana, imat ćeš minimum 60 zakazanih sastanaka na mjesečnom nivou. I onda ova statistika, malo pre što smo rekli, od tih 60 sastanaka, pa eto, neka uzmu po jedno pravo na profit, svako vi imate dva biznis modela i zaradili ste onih 2 puta 57.000, to je 500, to je 1000 evra. E sad vidite, ovdje uopšte nisam računao procenat od zarade saradnika vaših koji će ući u posao. Znači ovo je zarada od 1000 evra isključivo vašim radom, a niko nije rekao da treba da radite sami, vi ćete naravno imati procenat od zarade vaših saradnika. Tako da, cilj koji je recimo u ovom slučaju bio televizor je nešto što stvarno može za mjesec dana da se završi. Po mjesec dana, znači ako imate dva sastanka dnevno, jedan sastanak neka traje 2 sata, dva neka traje 4, 4 sata je invalidsko radno vreme. Da li nam je neko zabranio da imamo jedan na jedan sastanke? Nije, znači možete imati sastanak grupni gdje ćete imati dvoje, troje ljudi. Tako da ćete ovo, da kažem, u tom slučaju skratiti i vreme koje vam je potrebno da napravite 60 sastanaka. Znači niko nije rekao da ne može dvoje ljudi, troje, četvoro, preko četvoro ne bi trebalo da ide u grupu. Može i više, ali nekad 3-4 osobe koje nisu dobile informaciju za grupu je sasvim u redu. Tako da evo, kroz ovaj praktičan primjer sam htio da vidite da nekih 1000 evra ili televizor neki ovaj interesantni, atraktivni za koji košta oko 1000 evra, apsolutno nije neka nedostižna cifra. I evo ga ovdje sad rezime ili rekapitulacija, koja kaže ovako, vreme je, uključi mozak, staj prst na čelo i razmisli da li ti ovo treba, imaj sliku da sam sad na početku i nikad više, uzmi telefon, znam da ne volite da uzmi telefon, ne volim ni ja, ne volim niko, čuli ste mi Robert, ne volim da uzmi telefon, uzmi telefon i iskoristi šansu da ne bi bila ova slika sa leve strane. Ovo je ukratko ovo što smo pričali, znači 60 sastanaka u toku mjeseca, vaših sastanaka, znači direktnih,
i imate barem 1000 evra, odnosno zarađen ovaj televizor. Ne mora televizor da kupite, vi nameštaj kupite, šta god vam treba. Ali kroz ovaj primjer sam htio da vidite da 1000 evra mesečno nije problem, bez obzira da li ste pozicija 1 ili ste pozicija 2, 3, 4. I opet kažem, nismo računali tu procenat od zarade saradnika i ono što vaša struktura, što vaša struktura uradi. Ja ću, evo, cilj ostvaren, jel? Veliki televizor, imate i love, i pokazali ste ljudima da ovo što pričamo nije samo lepa priča. Meni još ostaje da se zahvalim, sljedeće nedelje imat ćemo kako se stići do pozicije 2, do karijere 2 za mjesec dana. Ali otprilike vidjeli ste, ovo treba znači naći cilj i onda podeliti ga na etape, odnosno kako napraviti plan kako doći do cilja. Ljudi na kojima je interesantna ova tema, ja ću ostaviti email adresu, pošto ja posle za 2 minuta krećem na moj dopunski posao. Znači, ako hoćete da vam pošaljem ovo na vašu adresu, email adresu, ovo u čistu kratku prezentaciju, znači samo mi pošaljite na ovaj mail to pozdrav, pošaljim mi prezentaciju ili šta god vam treba. Dobro, evo, već sam se 36. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, puno uspeha. Spremajte se za seminar, jer neko ko nije na seminaru, onda ne meša se svoj posao. A zamislite, neko ko se ne meša svoj posao, nema baš neku zaradu. Znači, hoćete da imate sliku, ovo je posao gdje ima para, pitanje je da li vi hoćete da te pare sebi obezbedite. Još jednom hvala na pažnji, evo prepuštam sobu Lili, puno uspeha svima i pošaljite ovo u toku dana, pa do večera ćete dobiti ove slajdove o kojima smo pričali. Još jednom hvala, lepo, puno pozdrava i vidimo se. Stop.